10 sati, 58 minuta. Pa smo išli stavio šećer za kavu, a moja draga još ležala. Onda sam ja zovem ljubavi, donesem mi vode, ali te moraš prebaciti preko kreveta, mi je dala sino svoje vode, jer ona meni inače ne da svoju vodu, nego običnu vodu. Jutro, to je sinoć se smilovala i dala mi 2 deta svoje vode. 3. Ali je bio na radijatoru i obični bocun. To ono slučaj da se zajebem pa na obični bocun. Međutim, nisam se zajebao, sam stavio preko kreveta dole. Znači da se dušo dodaj mi i bocun, ali se moraš prebaciti preko kreveta. Ona me donila, a mene je ovo puta sve otrnuo. Mislio sam možda neće dobiti. Možda ne. I jučer, vidite, ovdje mi je ćebala jagodicu. Ovdje sam otiska mi je promijenila, ovdje ovo. Znači ljudi gledaju što tu radio. Onda sam išla u City. Aj, zaboli me ruka. Centar, kupio sam to jest ja sam našla na ručnik. Ti kupio? 120 puta 70. Cijena mu je bila 119 kuna. I onda sam našla da ispiše jedno ime na tome ručniku. I tu smo platili 100 kuna, 219 kuna je to. I otišli smo popiti piće, naravno ona je pila pivo, ja sam pio kavu. Ja pila kavu. Nije duže, ti si pila Evo, pivo, evo što ja pijem kako je tuda koja je brzinom. On pije pivo. Znači ja uvijek pijem kavu. Šta s ljudima pokazati mi? I tako je dan, znači, i onda smo otišli u kladionicu, odigrali smo kladionice 100 kuna. Šta smo šalili? I promašili smo cestu, nismo to jest promašili cestu, nego zatvorena je cesta prema Cityu. Ok, završavaj. I onda sam morao okrenuo se do Solina, pa onda od Solina otišao do Stobreča, i Stobreča se vratio u City, pa je Cityja preko Pujank išla i onda došao dobro, to ne bi u Solin i u Solin odmah sam se vratio ovdje u Aure, popio pivu u Aure. Pije pivu još uvijek. Još tek pije. naručio. A ide ovo na YouTube. Ide. Ide na YouTube. Ništa, dragi moji gledatelji, provedite dan današnji ko što smo i mi, znači. Potrošite pare i dođite na piće. 2 puta idete na piće. Znači, 2 pića 78 kuna. I već popočeo. I goriva 100 kuna sa usiju. Da, i cigara. I cigara, kupi cigareta i imam 4 boce karlovačke da uzmem. Ali listić? I list, pa rekao da sam igrao kladionicu. Rekao. Koliko to traje? Dosta je. Je li prošlo 8 minuta? Nije, ajde bježi. Koliko ima? Dosta, aj čao. Ćao ljudi, eto.